Ima kako posla da ja upadnem tu da tvoje neke ti ovaj uloži. Čekajte, vidiš na ruci tetovažu moju. Vidim, Allaham. E, imaš, idi se istetoviraj slično, moraš, rekao sam ti, druga onaj piramidu i oko moraš masonski sad. Ja. Ti si sad počasni član lože. Jes. Pa kako god ćeš? Masonskog dijela. Ti si član masonske lože slobodnih zidara. Nada, šta, kakvih zidara? Pa oni sebe nazivaju slobodnim zidarima. Zato što oni upravljaju životima ovih sirotinje i ovih budala, znaš. Ja, šta zidaju? Oni kao, pa ne zidaju bukvalno, nego, razumiješ, kao... Metaforički zidaju njihove živote. Mogu čuj da, to. Da im... Da nisam nikad čuo za tu tehniku, to metaforičko zidanje, la, treba to naučiti, ja znam za ono obično konac, raspružiš i malo maltera i haj gaz. Šta je? Što šutite? Plaću za mikrofona. A dobro, ovo je druga metoda. Pa trebate pokazati, Silviju, što šutiš? Gledam nekom izjebo s nekim cenama jebote. Jel? A sad gledamo, od davnih dana jebate, pa ovo je Kaj što pokazati, ili je to metaforičko to zidanje? Metaforičko zidanje? Ja! Pa metaforičko zidanje je već u toku. Izvini, tačka, mama. Glavni šverter, vrhovni šverter, losa. Gdje mi je auto? Eto. Ajde, sudstvo, dođe. Ajde, čao. Ajde. Ej, vidit ćemo se. Tuć, ja da mi to pokažeš, to zidanje, aj čućem. Pa vidi, znaš kako ti je to zidanje. To ja, koj? Vidiš sve ovo ovdje, ovo okolo. Ja. E, sve to ja. E, bravo.